se im dešava? Zašto ovoliko ovog realitija, bre? Za 5 minuta ću da se vratim. Nesite mi broma zepa. Yeah.
donesite mi molim s bromozepom. Znači, ne mogu više, srce mi iskače. Molim vas, donesite mi bromozepom, molim vas, molim vas. Zorice. Zorice. Zoko. Ili imaš? Tamo normalno što pa nije strašno više, ajde. Ajde, sedi tamo, šta ti je? Sedi tamo, ajde. Ajde, tvoja sprdnja će ti biti za mjesec dana, vidit ćemo gdje hoćeš, pa ćemo se ti. Slati, brca, bre. Nećeš imati teret, vidit ćemo gdje hoćeš, bre. Sa mnom možda ideš ceo život gdje hoćeš. Šta je s njim, što se pali, bre, što skače na se, što se s njim dešava, ovo više nije ono, ovo više. Pa nije, onda ne mogu s njim i završi s tim, jebate. Završi nas i s tim, sediš tamo i čutiš ko salivena i ajde. Koliko si se ti pomešalo sastanke, ajde vam. Ajde. Da, ja sam ja, Miloša Pržnju, ponosan čovjek, izvolite kažeš.